Evo, ovo je ta druga vesta. Dobro. Evo vidite, tu oni dolaze i zalivaju ovo što je suvo. To će da otpadne. Ali važno je ovo. Bravo. Ovo će da se osuši, da padne. Priroda pomaže. Evo i tu su zalivali. Evo gledajte. Gore je sačuvano. I tako sve do kraja. Bilo je ovo jutarnja šetnja kejom. Samo zbog vas, Piroćanaca i ljubitelja prirode. Ali i zbog njih.